meni ova mera stručne prakse mnogo znači, zato što sam lice koje prvi put zasniva stručnu praksu, radi daljeg sticanja i usavršavanja, radi obavljanja prakse da mogu sve što sam na fakultetu teorijski učila primenim u praksi i smatram da je Viši sud mesto gde zaista mogu mnogo toga da naučim i nešto što će da mi dalje mnogo koristiti u daljem radu.